wars are only won upon the anvil of honor. Others believe victory requires strategy and a mastery of power. War is deception. A game played best from the shadows. Only strength and raw power can assure total dominance. But of course, you could forget all that and just have fun! Hearthstone! Heroes of Warcraft! Wow, da! Snijemo Hearthstone. Ok. Možda ne znam ko će da gleda i da li će uopšte da gleda. Sve svemu, ajde igrat ćemo, malo se zezamo. Šta fali? Malo da gubimo. Custom. Play. Jej! Worthy opponent. Okay. Rexar versus Valera. Watch your Back. Ja, zašto ja prvi uvek? Stavit ćemo ajde. Nećemo ništa menjamo, ali ovo je malo nepravedno kada on igra drugi, zašto on dobije dodatnu kartu, mislim. Dodatne dve karte zapravo. Pozdrav svima, kad si počeo? Evo, upravo sam sad počeo. Tako da ne propuštaš ništa. Ama baš ništa. Da viš da sam sad počeo. Ok, super. Ready for action! Koja je to igrica? Misliš igra? Hearthstone. Heroes of Warcraft. Mislim, pogledaš naziv, trebalo bi da piše. Realno. Jao, napala mi vučka. Ok, izgleda ćemo da izubimo ovo. A nema veze. Samo vraćamo uslugu. Samo vraćam. Ništa ne, samo vraćam, bukvalno. To je na fonu, Yu-Gi-Oh! Mislim, ova igra ima i na fonu, mislim, ja sam počeo da igram na fonu, realno. Tako da... Sad je trenutno igra na PC-u. Tako na, mislim, na kompu. Tako da, ono. Okej, hoću mi reptole. Secret. Mrš u ruku, sunce ti, ti ćeš mene da napadaš. Zato ćemo mi sad ovoga da uništimo, samo moramo da bacimo zapravo neku kartu, dobit ćemo 3 kristala. Ne, dobijemo 4 sad kristala, što znači možemo ovo da bacamo, plus da na bista stavimo, a mi bista nemamo, ubili su na bista. Never mind. Explosive trap. When your hair is attacked, deal 2 damage to all enemies. Nice. Stavit ćemo to kao secret, ovo ćemo baciti i napašćemo to. Jej! Foru, znaš li ti da...
Dobro, ne znam. Sorry, ne znam, sitno je gore. Šalim se. Ne znam da čitam, nepismen sam. Strašno. Ćemo ovo da stavimo, njoj dajemo damage, napadamo i to je to, ima 19. Nije baš na foru Yu-Gi-Oha, mislim, malo je komplikovanije, šalim se, nije komplikovanije, je jednostavnije i mnogo gluplje od Yu-Gi-Oha. A zašto gluplje? Zato što čak i kad ima igrače na polju ti možeš da ga napadaš direktno, mislim. Malo je to glupo, ali ajde. Okej. Neko će sada rikne, a to znam ko će da bude. Ovda. Ajmo onda ovako. Možemo ovo da stavljamo. Možemo ovo. Možemo ovo. Možemo ovo. I možemo ovo. My apologies. Okej, ljudi beše. Okej. I've got a huge Ready for action. Opet će neko da pogine. Opet će neko da pogine. Dobio sam lajna. Fuck. Going to attack each other beast you have. Stavit ćemo ovo i mislim da se zezno. Da. Nema veze. Nema veze. Htio sam ovu da uzmem. Ali izgleda sam se zadnje. Dobro, u sljedećoj rundi ću moći. Dobro. Ako si mi ga uništio. Zato da će oba da se... Dobro. Imaš bladeove. Wow. Ćeš prosto toga mrce da streamaš? Neću. Sada samo ovo streamujem. Jutro sam streamao, to je jutro. Danas sam streamao baš dosta Minecraft, tako da... Ne bi baš. Job's done. Give that minion a turn to get ready. Neko će da nam poginem. Vidi ga, on opet ima ovoga sasina. Dobro. Pametno. Pametno. To se sad napiše Tinks ako nisi znala. Seljaku. Uvoda si. Okej. Ostalo mi još 5 health-a. A beast. Stavi još neku kartu, molim te. Izgleda da nema nijenkog heroja za napad. Mislim... Još jednog. Ne, dobro, nećeš tako moći me ubiješ, nikako. Ne, okej, ovo već može. Okej, vraćaš mi u ruku, hvala. Super!
Zapravo neće ništa mi uraditi, pošto vidite sad šta ću uraditi. Samo obratite pažnju šta ću sad uraditi. Wow. Samo ovo i... Mrtav! Pobjeda! Zapravo meni nešto mnogo glava spuštena dole, ne znam zašto. Da. Sad ćemo to da namestimo na brzinu. Hop, ups, previše. Moglo bi ovako da ispadne, okej, lep sam ko slika. Bravo, naravno, pobjeda. Super. Back, samo da vidimo koliko keša imamo. Imamo za jednu karticu, odnosno za jedan deck da kupimo. To ćemo i kupiti zapravo. Bye. Aj sad idemo da otvorimo deck. Da vidimo šta ćemo dobiti kad otvorimo deckić. Open package. Za paladina, ne, korisni paladina. Dobili smo neku rare kartu. Jej! Zanimljivo. I opet priest, to jest nije opet. All class, dobro. Priest. A ne koristim priesta uopšte. Realno, mislim da ga nisam završio, tako? Priest, gde mi je priest, evo ga. 10 od 20, ali moguće imam do 5. level. Treba do 10. da mi stigne, on mi 5. Nema veze. Ajmo da ovako. Ne to, back. Ups, zašto sam išao back, sam trebao promenim špil. Ajmo sad da igramo jednu sa Rogue. Yay, worthy opponent. Super. Valir versus Rexa! Naravno, još sam ja mali za... Watch your back. Još sam ja mali za ovaj... Ne. Starting hand, okej. Što se meni tiče, ovo može da ostane. Ali opet igram prvi, nekako igram prvi! Kako glupost, igram prvi. Od ovo vam priča da ima više karata, dobije bukvalno 2 karte više dobije. On ima trenutno 5 u ruci, imam 4. Kad mu počne partija, dobit će još jednu kartu, znači imaće 6, imam 4, znači 2 karte više dobije. Nema veze. Give a minute start, dobro. Aj, uzet ćemo da bacit ćemo ovo. Job's done. A, šta sam rekao, 6 karata ima. Znači, bukvalno dobija 2 karte. Powering up. Portals online. I am ready. Okej, ovo je zanimljivo. Ali treba košta 1, da. Damage, draw card. Here we go. Zašto je napravljen mehanički špil ako je... Hunter? To mi nije jasno, ali ajde, nema veze. Nemam, sve su mi spell karte, bukvalno, ono, nemam nijednog lika koji bi mogao da izbacim.
Idemo baciti ovo. Šta bude, bude. Here we go. Ne može. Ovo ću da puknem, to znam. Mislim, malo je... nemam pojma. Ali dobro, napravio je dobar špil. Mehanička karta još ga usralo da odmah na početku ima ovu kartu. Gdje ovo sve mane, brate, šta je ovo? Mi treba 6 za ovu, brate. Znači moram da se strpim. Ne znam zašto sam baš tu uzeo. Okej, bacit ću tebe. Here we go. Od 4, brate. Ovo mora da mu uništim. Nekako, bilo kako, ali moram samo tu da mu uništim. Okej, ovo je već znam kako da je uništim. One shot, one kill. Sada ću da stavim ovo. Ajde, igraj, brže! I will be your death. I can fix anything. Super. Sad mi treba bukvalno ova karta za 6. Tako da mi ta sljedeća koju aktiviram. Ali ja, dobro, imam. Here we go. Tako da u sljedećoj rundi neće moći sad ih baci na teren. Dobro, delimično sam se izvukao i kupio sam vreme. Da. Ali ne zadugo, naravno. Okej, ajmo da vidimo sada. I'm wondering. Znači ovdje vidim da izvučam par karata. Okej. Okej. Ovdje je zanimljiv špil. Okej. Neću ništa raditi, završam potes. Okej, niko mi ne gleda više. Veoma zanimljivo. Here we Baš mi briga, bacit ću. I must attack the minion with
taunt. Zašto i dalje ima 2, iako sam ga pogodio? Nemam pojma. I to je to, kraj. GG. Well played. Kraj. Zezna me s mehaničkim špilom, ali ajde, nema veze. Okej, mislim da bi ipak mogla završiti da što ipak ovo niko ne gleda, tako da... Da, mislim da bi mogla da završim i da se bacim na Minecraft. Da. Bye.